Kako sam promenila svoj život iz korena? Možda ti izgleda da su ti mnoge stvari jasne, da znaš uzroke onoga što ti se u životu dešava, ali istovremeno kao da te nešto koči, ne možeš da ideš dalje, ne možeš da prosperiraš. Meni je to poznato, ja sam se nekad tako osjećala. Evo sada sam momentalno na jednoj lepoj plaži u Brazilu, ali nije uvek bilo tako u mom životu. Imala sam faze gde mi zaista nije išlo dobro, gde sam se trudila da prevaziđem svoje probleme i koliko je da sam radila na sebi, činilo mi se da stojim u mestu. Pričala sam, analizirala, vraćala se u prošlost, sve je to donekle pomagalo, ali opet neka kao začaurenost. I onda sam došla na jednu radionicu, to je bila radionica povezanog disanja, to je bilo negde pre 30 godina. I meni se nešto desilo wow na toj radionici. I posle toga sam se osjećala nekako rasterećeno. Bilo mi je jasnoću u glavi. Činilo mi se da sam u toj jednoj radionici više postigla nego u 10 sesija gde sam sama pričala. Pitala sam se o čemu se radi, da nije to neka slučajnost, pa sam otišla na još jednu, pa na još jednu i shvatila sam o čemu se radi. Sa tom tehnikom povezanog disanja se ide duboko u podsvest. I to je mesto gde ne može sa rečima da se dođe. To je nešto što otkriva nove dimenzije. I ja sam se osjećala oslobođeno i od emotivnog tereta, jer kroz taj proces su izlazile potisnute emocije za koje nisam ni znala da postoje. Kod mene su se nove ideje stvorile, znači otvorilo mi se skroz. Dobila sam ideje kako da ostvarujem željeno, neki konkretni put mi se pokazao. To je bukvalno iz korena promenilo moj život. I postalo mi je jasno, s obzirom da je podsvest naša mnogo veća nego svesni um. Znači, taj podsvesni deo. I ako se u njega ne zagrebe, zato mnoge tehnike izgledaju kao da nam u momentu pomognu, ali to kratko traje. Zato što je taj svesni deo veoma mali. I ako mi radimo samo na tom svesnom delu, bez obzira sa kakvim tehnikama, onda ne idemo, ne spuštamo se tamo gde su oni uzroci problema, gde su koreni. I s obzirom da sam se ja spustila u te svoje korene, to mi je zaista i taj osjećaj da mi se iz korena život promenio. Ja sam toliko bila oduševljena tom tehnikom, tim načinom rada i htela sam da ja to radim. Tražila sam edukacije tada u bivšoj Ju, živjela sam u Skoplju tada, ali ih nije bilo. I onda me je život odveo u Beč. U Beču prvo što sam radila, učila sam jezik, a zatim sam našla najeminentniju, najstariju školu interaktivnog disanja i završila 3-godišnju obuku i postala terapeut interaktivnog disanja. I počela sam da radim s ljudima i onda sam uklopila u to interaktivno disanje i sve ono što sam naučila iz svog iskustva, iz svojih drugih edukacija, iz coachinga, ajurvede, tantre, iz energetskog rada i tako je nastao moj program Lens. I od tada, evo, više od 25 godina sam pomogla hiljadama ljudi da žive lepše, da budu uspešni. Pomogla sam im da i oni dožive wow. I moje srce je puno kada vidim na onih bezbroj radionica, seminara koje sam održala i programa, kada ljudi uđu u to i kažu, to je to, jao, zar je ovo moguće, pa kako ovo nisam videla do sada, wow. Kad se taj uvid desi, jedan pa drugi pa treći, ja sam zaista presretna kada vidim kako se i drugima život menja iz korena. Možeš da pogledaš moj program, izdiši svoje blokade. Sve informacije imaš ispod ovog videa.
To je online program, online uživo, nešto što zaista menja život, nešto u kome ne učiš novo, ne učiš teorije, ne čitaš skripte od ne znam koliko strana, ulaziš u pravo iskustvo i ti, i to iskustvo te nosi. I onda kad očistiš taj svoj prostor, onda sve druge tehnike ti još bolje deluju. Da li energetski coaching, da li bilo šta drugo da radiš, jer je prostor iznutra očišćen. Ovo se ne propušta, ovo je najbolji ulog u sebi.